Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate aktuelnu produkciju Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naši današnji gosti su gospodin Sava Spasović, radiestezista i vi ste geo... Pa može, geobiolog. Geobiolog, jeste. Bavim se i bioenergijom, energijom. Bavim se i nekada i fitoterapijama i tako dalje. Znači sve ono što život nudi, a mogu da pomognem, zašto da ne? Da, i tu je naš Ivica Martinovski, berzanski trgovac. Poštovanje Ivice, zdravo i dobrodošao. Eto, hvala što si mi ponovo pozvao. Da. Evo, da čujemo prvo od vas, Savo, da li postoji neka tajna vlada, neka tajna organizacija koja zapravo režira sve ono što se dešava u svetu? I da li ona nekome polaže račune? Pa sad to je pitanje vrlo kompleksno. Tu postoji hijerarhija neka. Čuli smo svi za duboku državu, ali ona je samo deo neke vladajuće strukture koja ima sad u hijerarhiji neko ko je iznad njih. Pa smo pričali o crnom plemstvu, pa smo čuli mnogo toga i tako dalje. Ali ja sam opet rekao, ako govorimo o nekoj vladi, to je opet su neke strukture koje mislim da nisu vezane za ovo zemaljska bića. Jer mi svi se gađamo nekim izrazima, sumnjamo da postoji van zemaljske civilizacije i tako dalje. Ali mislim da je svemir ogroman i sigurno da ima određenih bića, jer ne bih rekao da su to humanoidi, jer humanoidi ne bi ovo radili ljudskom rodu, što se radi. Znamo šta su sve radili u proteklom periodu, od davnina, ne samo, ajde krstaši su bili nešto konkretno u istoriji, išli su oslobađanje Kubijage Hristovog roba, išli na pljačku, bijanje i tako da. Pa i danas ovo što se događa u Gazi ili pogledamo ovo što se dešava na tlu bivšeg Sovjetskog saveza, namerno to kažem bivšeg Sovjetskog saveza, jer on je razbijan upravo zahvaljujući tim nekim strukturama koje smatraju da treba da bude nešto po njihovom, da čovečanstvo bude pod njihovim patronatom, da oni mogu da stvore robove i da jednostavno razbijaju određu. Pa evo, to i događaju mi na našoj teritoriji. Razbijena je Jugoslavija, pa se sad razbija Srbija. Pa se prave žarišta nova, ratova, sukoba, ubijanja. Sve su to nameštake. Nije Hezbollah i Hamas i Al-Qaida, nisu oni sami sebe stvorili. Stvorili su ih upravo te strukture da bi onda udarali kontru njima, da bi su ljudi ubijali i da bi došli na onu agendu o kojoj se davno priča, da se svede planeta Zemlje i stanovništvo od 7 milijardi, a nekih 500 miliona, kao neka zlatna ili zlatna milijarda, ajde da kažemo i tako. I sve to u funkciji toga. Prema tome, to su opet neke tajne organizacije i tajne koje mi znamo i ne znamo, nagađamo samo i one u stvaru vode vuku konce, zloupotrebljavajući mnoge stvari, i fiziku, i metafiziku, i druge mentalne procese uključuju sve to. Tako da čovečanstvo se bori i izborit će se sigurno sa time, ali to je proces koji izaziva žrtve, materijalne štete i mnogo toga. Planeta Zemlje je ugrožena, jeste, sve su to strukture, i upravo ako gledamo i sa stanovišta drugih disciplina i astrologije i gledajući odnos, nisu samo geopolitički faktori čisto materijalnog tipa, ima tu i nešto drugo što utiče na svetu. Ivice, ti si govorio ko upravlja tajnim društvima. Da se vidim na ovom mikrofonu. Da, i da upravo ta neka nevidljiva ruka zapravo preko tih ljudi koje mi često vidimo na televiziji vuče konce, da su oni oni su ta vrsta papeta, odnosno te lutke, kao što smo mi za njih, tako su oni za tog nekog gospodara. Jel se slažeš? Samo što oni imaju pare, a mi nemamo.
isto, da se složim sa gospodinom, kompleksna priča. Ali, determinisano je sve, znaš, ne od njih, nego od glavnog gazde. O pitanju je Bog. I, oni mogu da prave te mahinacije trenutno, znaš, ali generalni trend i ciklus se ne mogu da promene. Znaš, ciklus je nemoguće promeniti, moguće samo ublažiti ga, ali zbog ljudske naše prirode, ove pale, naravno, nema pokajanja, ono, pokvarimo se, i ovce se pokvare, da, ne samo ovi koji vladaju ovcama, nego i ovce, znaš, to je problem. I, zato nam se to sve i dešava, tako da, kao što sam i govorio u prethodnim emisijama, dalje stojim do toga da je determinisano sve i rekao sam i datume kad će šta da se dešava, ono najgore će da se desi kao kulminacija 2027. šteta, ja to ne bih voleo da se desi, ali Isus je sam rekao da je on ovde došao da donese mač, a ne mir, znaš, tako da ovde mira neće biti, a posebno mira neće biti na Bliskom istoku, zašto? Pa zato što ti koji trenutno ratuju sada, i muslimani, a posebno jevreji, nisu prihvatili Isusa za Boga. Tako da tamo nikad neće biti mira. Konstantno sam govorio o emisijama još od 2019. 20. kad sam ovde počeo da dolazim. Koje su dve osnovne tačke ciklusa internacionalnog rata? Konstantinopol je tabor Izrael. Zašto? Evo, ježim se dok to pričam, ali ako to možda tako ne izgleda, 2026. panični ciklus internacionalnog rata i dolazak ruske vojske u Konstantinopolje, najzad. I brdo ciklusa to govori o tome. Čak sam ja indirektno pitao i Martina Armstronga, najboljeg ciklusologa na planeti, da nam da pobližnije, to jest približnije, kad će to da se dešava, rekao je 51,6 godina od velikog, od rata između Turske i Grčke 20. jula 974. godine, dobije se 2026.15. Još jedan gadan ciklus, da ga pomenem opet, pad Konstantinopolja 1453. 8,6 puta 66,6, jako lepa cifra, jako lepo. 2026.25 i ono najgore, što sam izračunao, najveći ciklus, najgore ili možda i za neke tako mora da bude, a to je kada je došao car Konstantin na vlast, 306. godine nove ere, doda se 1720 godine ili 860 puta 2, a 860 je 314.000 dana, 3,14 pi broj puta 100.000, 2026. negde polovina. Tako da mi taj ciklus ne možemo da izbegnemo jer je on ušao u takozvanu pozitivnu interferenciju, gde je taj ciklus ogroman kada se nekoliko ciklusa sabiju, udare u jednu tačku vremensku, oni naprave ogroman talas frekvencijski, tako da mi ne možemo da izbegnemo to. A 2027. da još kompjuter predobi 10. godine izračeno da će vrh ciklusa internacionalnog rata biti 2024. 2027. Ruski ulazak u Izrael, mesto Tabor ili Tavor, kako kažu naši sveti oci. A ova godina, evo recimo, kako ono kaže Armstrong, political year of hell, zato što ove godine su izbori za predsjednika u Rusiji, tačno na osmogodišnjem ciklusu, polovini osmogodišnjeg ciklusa ECM-a, Economic Confidence Modela, 2024.35, mislim da je to baš 7. maj kada je inauguracija ruskog predsednika, vidjet ćemo šta će se desiti tu, jer je moguće da i Putin ode, zato što hardlineri hoće. Čekaj, da... Čekaj, ali on je najavio da će se kandidovati. Naravno, to sve je kandidatura, ali ako ne krene jače, iskinuće ga hardlineri iza njega, znaš on. A hardlineri su i ovi gadni komunisti i svašta nešto koji hoće da ratuje, jer je i vojsci ruskoj oficirima do ovde, jer oni znaju da su mogli za 6 nedelja da pocepaju Ukrajinu i Kijev, kao što su Amerikanci bombardovanjem ušli, bukvalno ušetali u Irak, ali je Putin nije ni želeo da osvoji bukvalno Ukrajinu, a i
plašio se direktnog sukoba. A direktni sukob je neminovan. To apsolutno nemoguće izbeći, jer ako on neće, hoće ovi iz neokonsi iz Amerike. A i Rusi imaju svoje neokonse. Tako da, a predsjednički izbori su i u Americi. Da li nešto i u Evropi, ne znam ono više gde. Uglavnom, okretna tačka 2024. da više nema povratka. U stvari nije bilo povratka uopšte, još od početka kad sam govorio da korona je bila samo kidač, naš on, inicijalna kapisla se upropasti ekonomija, a ono, ne kaže se za džabe, okreni ekonomiju na opačke pa ćeš dobiti rat. On, evo, izvolite rat. Da. Samo, evo, jedan od ljudi za koje se veruje da su kreatori onoga što se i dan danas dešava u svetu, je umro pre, eto, oko mesec dana, i kako sad to komentarišo? Dakle, Henry Kissinger pre 3-4 godine je umro i Zbignjev Bžežinski. Govori se da su oni jedni od tvoraca onoga što se uopšte dešava u celom svetu. Jel imaju oni ikakav uticaj? To je, da li su imali? Ili su opet samo neki izvršioci? Ne može da se kaže da nisu imali uticaj, što su bili na takvom mestu. Ali, upravo ono što je i on pomenuo, što sam ja rekao, nisu oni, nisu bili samo eksponenti u nečim rukama. Znači, postoje ti prinčevi i uopšte ta, ja kako kažem, bića, da ne kažem ljudi i senke, koji diktiraju sve što će se dogoditi. Možda je Kissinger bio pozitivniji od Bajdena ili ne znam od koga drugog i tako dalje. Ali to je bilo i drugo vreme. Moramo da shvatimo da ljudska civilizacija je naglo krenula u neke promene. Vidite, pandemija je mnogo toga izmenila u svetu. Pa se sad, vidite, stvaraju novi savezi, pa ljudi, neki su se ljudi posle te pandemije probudili, vidite, mnoge države su se probudile, jednostavno, pa se stvaraju novi savezi. Ujedinjene nacije, vidite, one, ako gledamo njih, ja opet moram da odem, jer, kažem, neću da pominjem sad Kissinger ili bilo koga drugog, nije ni bitno, ali i oni su tvorci nekog novog sveta, ali taj svet je već prevaziđen, sad već svet ulazi u neke nove tokove. Mi smo imali društvo naroda pre drugog svetskog rata, pa se pokazalo da je imalo politiku koja nije uopšte vodila u ujedinjenju sveta, pa smo stvorili ujedinjene nacije. Sad ujedinjene nacije gube na značaju. Znači, upravo to je ta politika, ne bih rekao da li je to Kissinger ili bilo ko, nije ni bitno. Mi možemo da govorimo da ako uporedimo sad Clintona i Kennedy, a to su sve različiti ljudi, različite stavove su imali, vodili su tu Ameriku. Ta Amerika došla u jedan procep danas, u jedan haos, koja doživljava neku, možemo da kažemo, tihu ili možda prikrivenu revoluciju. Jer, vidite, oni svi su svima krojili kapu, celom svetu, oni počnu polako da se raspade. Novi izbori koje on pomenuo, koji slede i u Rusiji i koji slede u Americi, i mislim da će uticati mnogo u smislu svetske politike. Jer Trump je nešto sasvim drugo odnosno na Bajdena. A u čemu je razlika? Pa razlika što Bajden jednostavno, njega drže satanisti. Sem ono, ajde kažemo. Drže ga globalisti i oni ga forsiraju da on radi to. On jednostavno, kad mi gledamo, kažemo, pa došao na aerodrom, pa ne zna da li je pošao ili je došao. Ali u svakom slučaju nije to samo stvar. Jeste čovjek u godinama, ali on je figura. To se jasno vidi, posebno kod njega u tih godina. A pogledajte gde, pa koga mi svetujemo? Pogledajmo to Velika Britanija. Ko je gradonačelnik Londona? Ko je tamo? Pa pogledajte, to nisu uopšte Englezi. I premijer Škotski. Tako je. Pa sve se menja. I sad pazite, ti Englezi svima kroje kapu. Oni ne mogu da reše pitanje sa Škotskom, ne mogu reše pitanje sa Severnom Irskom i tako dalje. A kroje kapu jednoj Srbiji. Onda šta rade? Ili recimo, ajde, Španija ima svoj, ona ćuti diplomatski kao podržava integritet Srbije, ali ona u Evropskoj uniji. Znači, svi oni imaju neke svoje interese. I sad, šta je? Male nacije, da tako kaže male, ne bih da nekog vređam. Ja ne bih rekao da smo i mala nacija. Mi imamo toliko velikih ljudi u svojoj istoriji, da smo daleko iznad i Amerike i te Engleske i bilo koga drugog. Gledajući istoriju i sve zasluge koje smo mi ostavili u civilizacijskom smislu u ovoj planeti Zemlji. Ali
mi moramo da shvatimo da dolazi do nekih užasavajućih promena. To ne je samo promena u geopolitičkom smislu. Vidite šta se radi, što on je lepo rekao, sve je determinisano, ja se slažem. Ali ne može ni Bog više da se odvrne od tih satanističnih nauka. Ovi probaju sve, probaju da menjaju klimu, pa izazivaju zemljotrase, pa izazivaju tsunamije, pa izazivaju ovo i ono, pa izazivaju pandemije. Sve to plod, ne bih rekao ljudskih, nego ruku tih bića, ja ih tako zovem, ne mogu da ih nazovem ljudima. Ali su ljudi uopšte. Oni nisu ljudi, jer kako može neko da bude zao prema svom sagovorniku, saplemeniku, koji pripada istoj rase i tako dalje. Ja sam bio slobodan da uvek koristujem istinu da kažem, bez obzira to, da ne možemo da bežimo od toga da ova planeta, ona jeste tvoravina Božja, da stvori upravo jednu planetu spasa za mnoge civilizacije koje su tim međuzvezdanim, znači intergalaktičkim ratovima, uništili svoja staništa, pa su došli ovde. Ja sam u tom smislu istraživo i Rtanj, to se istraživo i, evo, Beogradsku Višnjicu. Ajde, Rtanj nekako još se i poklanje pažnje Višnjicu, mnogi ne znaju da je tu bila neka civilizacija i da je tu došla civilizacija pre nekoliko milenijuma, još kada je Panonsko more, znači, zapljuskivalo ove obale Beograda, nije postojao Dunav i tako dalje. I da ta civilizacija tu, ona je prisutna, ali ona je otišla pod zemlju. I tako dalje. Ne bi sad da ulazim u drugu temu, ali u svakom slučaju, izborom Trumpa, Trump je čovek suverenista. On želi da Americi vrati ono što jeste. On je protiv toga da uvoze gastarbajtere, znači, kažem, a da njihov radnik nema posla i da spava ispod mosta, gladuje i egzistira i da ga država finansira da bi preživeo. Znači, on nije za to da se seli ekonomija u Kinu, kao što su to radili zapadne zemlje, nego da se to sve vrati u Ameriku. On je lepo rekao, šta je ima da traži Amerika, američka vojska, u Americi da bude to, ona da čuva Ameriku. Putin, ja mislim, dosta sličan njemu. I on je suverenista, on želi da vrati tu svetu rusku zemlju. To što se sad, što su globalisti uspeli da zavade dva hrišćanska naroda, a šta su to uradili na tlu Jugoslavije pre toga? A šta sad rade na tlu Srbije? I sada nam dođe gospodin Hill da nam kao, kao kolonijalni upravnik kaže, e, sad ćemo da pustimo gej paradu, a Vučić kaže neće biti gej parada. Pa ko je sad kome predsednik i ko kome diktira šta da radi. Znači, mi moramo s tim da prekinemo. Moramo da shvatimo da smo zemlja, bez obzira, Amerikanci, Amerikanci. Ali mislim da Trump, kome su izbori pokradeni, a zna se izbori svuda u svim zemljama sveta, su uvek nameštaju, tako da ja mislim da će on uspeti, on je već dobio te izbore u odnosu na Bajdena, ali mislim da se on vrati i je već velika većina, bar prema nekim statistikama, je narod Amerike za njega i da će on dobiti izbore. I on će biti neko ko će se boriti za svoju zemlju, koji neće ratovati za račun interesa nekih globalističkih sila i da Amerikanci budu neki svetski policajci. Ne. On će zadržati se na tlu. I mislim da će on naći zajednički jezik sa Putinom, bez obzira što su oni diametralno suprotni način razmišljanja, ali mislim da imaju slična mišljenja da treba sačuvati ono što imaš, da ne ugrožavaš drugog. Nisu, mislim, po meni oni nisu pristalice neokolonijalizma, to je mišljenje moje i to koje ja dobijam kao podatak i ne znam, sigurno gospodin ima to mišljenje malo suprotno, mislim da će se, da će ta dvojica ucrti mnogo da taj svetski rat ne dođe do izražaja da se uništi čovečanstvo. Sigurno će doći do ekscesa. Pa i naša teritorija Srbije je kao bure baruta. Tako da to sledi, ali da li će to biti lokalnog, mislim, a ne kao svetski rat? Jer svetski rat, ja mislim, će biti uništenje planete Zemlje. To ne može, jer ako ja pokrenem nuklearnu raketu i ona će pokrene, mi nemamo šanse da
bez obzira što presrećemo sve to, ne damo i tako dalje, jednostavno mislim da će političari, ma koliko prave probleme, morate ipak da poslušaju i jednog i drugog. Ja mislim da oni vode, da će voditi glavnu reč. I Trump i Putin, da se postigne neki mir i da planeta Zemlja krene ka jednom normalnom progresu, a ne nekoj stalnoj konkurenciji, stalnoj mržnji, gde nema ljubavi, gde nema... Ja ipak verujem u ljubav, jer verujem, Bog je ipak jedna suptilna energija koja nudi ljubav. I ta ljubav treba i na ovim prostorima. Verujte, ja kad gledajući našu istoriju, kad neki put komentarišem nešto, onda se javio neko iz Bosne i Hercegovine i onda sad, pošto su oni još uvek sveži, oni sukobi koji su imali i naravno Srbi odavde su sebe nazivali četnicima i oni su ih zvali četnicima. Sad tu se poistovećuje sa četnicima Draža Mihajlovića, pa onda ispada on je bio zlotvor, on je bio ovo, on je bio ono, pa onda čak i ova sad film koji je snimljen, koji je Radoš Bajić snimio je film o ovim spasiocima američkih pilota, čak se i pljuje po njemu, kaže idi čuvaj ovce, nemoj, znate, to su vrlo ružni komentari. Zašto to ljudi radi? Da li je moguće, toliko ne znamo neke istorijske činjenice, ne možemo, ja se slažem, nikad rat nikome ne donese dobro. Sigurno neko izgubi nekog dara, milog i onda on počne u tom jednostavno svetlu da posmata vrlo ružno neku naciju i onda počnemo da se mrzimo. Pa ljudi, pa nije nas Bog stvorio džabe da živimo na ovim prostorima. Dajte da prestanemo da se mrzimo. Dajte da pokušamo, slažem se da je teško zaboraviti neku tragediju lično. Ali dajmo da pokušamo da budemo tolerantni, da se razumemo, da poštujemo jedan drugoga, da pokušamo da nađemo, da stvaramo neki novi zajednički jezik. Jer mi smo male nacije. Nisu ni Hrvati, ni Slovenci, ni Bosanci, ni bilo ko drugi nije na ovom prostoru neka velika nacija. Gledajte da se udružimo. Mi smo imali tu veštačku tvorinu koja se zvala Jugoslavija. Pa i to je pitanje koliko nas je ko poštovao zbog toga. I to se pokazalo, da su nas vrlo brzo razbucali. I onda smo stvorili neku mržnju, neke loše odnose, jedna strana protiv druge, treće. I dan danas ta mržnja, prošlo je od tada neki skoro 30 godina. Pa ljudi, hoćemo i stavno da se mrzimo. Dajte malo tolerancije, dajte malo da proučemo neko, dajte, političari su glavni ti koji treba da upravo narod svoj, svoju naciju ubede u nešto, da im objasne šta se događa. Evo, samo tako. Ja. Ali evo, Savo, da čujemo Ivicu, on ima drugo mišljenje o političarima, potpuno drugačije. Nema ništa od toga, zato što su oni najveći govedo na planetu. Potpaćeni đubrad i sve najgore mislimo njima. Ali izvinjam se, mislim to su politikanti. Ja vas nisam, znam, sam prekidao, ako mogu ja da završim, mogu vas on. Izvinjam se. Prvo, od Trumpa isto nema ništa. Od početka govorim. Najgore što znam, ono, ja bih volao da se to desi tako kako vi kažete. Ali neće se desiti. Zato što sam rekao da je sve determinisano i uvek sam bio pravo što je najgore i što me užasava, ono, znate. Ja bih volao da se sve to desi, ali nema ništa od toga. Ljudska priroda je takva da to ne može da dozvoli. Ciklus je takav da ne može to da dozvoli. Ja sam video ciklus nacrtan od strane Martina Armstronga kada će doći third party na vlast. Treća partija, jer Trump nije niti republikanac, niti demokrata kada se pogleda malo bolje, posebno sad kada se to vidi, nego ta treća strana i bila je 2016. godina. Šta je Martin Armstrong rekao? Rekao je, doći će treća strana, u tom slučaju Trump mogao je da bude i neko drugi, ali takav je bio splet okolnosti i vremenski dimenzionalni da on baš bude taj lik, ali je rekao jednu zanimljivu reč 2016. godine, koju pamtim i dan danas, nije bitno šta je Trump na vlasti, nego kad ode. A kad ode, imaćemo treći svetski rat. Ja sad mi u glavi ciklus, matematički ciklus 2016. kako američki politički sistem pada nadole do 2032.25. Tako da imaju širok dijapazon šta mogu da urade. Već su opljačkali jednom, sad više to neće da se desi Vašingtonskom klubu. Prvi put su se zeznuli jer su slomili zubići, nisu gledali ciklusa. A bilo im ispred nosa ovako. I sva sreća da im Bog stavi amove onako ispred očiju i to totalno, da ne mogu da vide nekad šta radi. A tako vide neki obični ljudi kao što sam ja.
ili Martin Armstrong u silnom slučaju. I ovaj, šta će, imaju širok dijapazon zla šta mogu da urade Trumpu. Videli smo da su hteli da ga zatvore. Mogu i da ga ubiju. A u svakom slučaju, posle tih američkih izbora, ako uopšte budu i održene, moguće da naprave i rat sa Rusima direktan, pa da kažu da Biden bude predsednik kao FDR, koji je imao 4 ovaj, mandata, ono, znaš da je posle ovaj, nije imao na 2 poslednja mandata, nije ni biran, bukvalno, jer američki predsednik u slučaju rata ovaj, ne izlazi na izbore, nego nastavlja se konstanta. Tako da ima širok dijapazon, kažem, zla šta mogu da urede Trumpu, kako ne bi bio izabran. I opet se kaže, kogod bude izabran ili kako, ni jedna ni druga strana neće prihvatiti te izbore. I onda ulazimo u ciklus civilnih nemira, odnosno građanskih ratova, naravno gde i u Americi. Kada politički establishment, Vašingtonski klub posebno, ne mislim onaj The Club, onaj finansijski, koji je inače usko vezan sa klubom ovaj, vašingtonskim, kada budu videli šta se dešava i sve, onda će da naravno pokrenu taj rat sa Rusima. Šta je njima trenutno sad u glavi? Da Ruse, eto, istrpe na zapadnom frontu s Ukrajinom, pa da ih ubaci i na ovaj, bliskoistočni front, da naprave taj rat, započnu rat sa Iranom, gde će Rusi da se spuste, naravno. I onda, kao kad Rusi ne budu imali snage pod znacim navoda, onda ćemo mi avijacijom i raketnim sistemima da krenemo ka Moskvi i San Petrogradu. Aj, ne, rekli su i sveti oci da se očekuje, ove F-16-ice će doći kad tad, tako da se očekuje prvi vazdušni dueli NATO snaga, neće voziti te avione, pilotirati tim avione nikakvi Ukrajinci, nego američki piloti, ovaj, iznad Ukrajine i Crnog mora. Tako da, ali Ivice, oni su rekli da će poslati mali broj aviona, negde 50-ak, čak i da pošalju 100 aviona, ti avioni će leteti po mnogim uzaludno, ljudi će ginuti, dakle ti piloti će ginuti, određenu štetu će napraviti ruskoj vojsci, ali će na kraju ostati bez učinka zbog kojeg su poslani tamo, a to je da preokrenu tok rata. To je mišljenje čak i američkih stručnjaka. Naravno, nema ništa od toga, nego znaš kako zlo radi. Oni stalno pokreću nešto, oni nikad ne spavaju. Znaš, za razliku od nas koji smo možda malo i lenji, ono, pa ovaj, samo posmatramo te neke stvari koje mogu da se vide. Ono, a mislim da sad i neki klinac ono, koji u trećem razredu, može, da mu daš digitron, bukvalno, mogao bi da izračuna ovaj, da ovo ide u propast. Znaš, posebno zato što je EKG, ovaj, geopolitike, ekonomija u totalnom procepu. Mi ćemo ući polako i u, mislim, u recesiju, pad BDP-a, naravno, globalnog, ono, a ne znam da li znate šta je depresija, ono, ovaj. Depresija kada u dubiozu ide i državni sistem, odnosno ulazi u moratorijume i neisplatu i unutrašnjih i spoljnih dugova. I to oni hoće da urade jer vide da su u problemu, Amerika je prezadužena, 31,4 hiljade milijardi dolara je već probijen, taj ciklični nivo, tako da oni više nemaju ovaj, nikakvi drugi polug osim da naprave rat. Kako bi sačuvali ovaj prokleti politički sistem reprezentativne demokratije? U stvari ovo nije ni demokratija, ovo je republikanski sistem. Vladanje kao u Rimu, jer tako se vladalo Rimom pre nego što ih izbacio ovaj, Cezar ovaj, iz Rima, ove senatore. Tako je bila priča da će možda, kao pod znacima navoda, ja sam znao da neće ništa bude toga, znam cikluse, da ovaj, često ga su ga ovaj, pominjali kao Cezara, kad izbacuje ovaj, senatore ono, iz Rima. Naravno, senatori se opet vratiše, ono, pa ga ubiše. A ovaj, i Ciceron, koji je često pisao razne negativne stvari o Cezaru, je u suštini bio jedan od rimskih senatora, zato je toliko baljezgario o Cezaru. A Cezara je raja obična u Rimu i u okolnim gradovima dočekala kao osloboditelja. Zašto? Pa zbog taksacije. Jer uvek se civilizacije, države, gradovi raspadaju kada previše poalavi državni sistem počne troši nenormalno. A on uvek troši nenormalno, jer misli da mi možemo da plaćamo takse do gole kože. Mislim, ono, tako se bukvalno raspala, evo i vizantijska civilizacija, više je bilo ljudi koji ne plaćaju porez nego ljudi koji mogu da plaćaju porez.
Znaš, tako, jednostavno, mi ne možemo da izađemo iz ove situacije, osim, kako kaže Armstrong, crash and burn, ne kaže samo on, nego ja sam samo sklopio širu sliku, o tome govore i naši sveti oci, o tome govori Armstrong, kada takvi ljudi govore o tome, to mora da se desi. Samo jedno podpitanje, eto i za vas, Savo, isto. Šteta. Sad to što si rekao. Dosta ljudi govori da postoji nešto što sprečava čovečanstvo da uradi to. Šta god da radimo jedni drugima kroz ovo naše postojanje, sada smo u mogućnosti da okončamo naše postojanje, ali da postoji nešto što nam neće dozvoliti da, na primjer, da to dugme neće raditi kad ga neko pritisne. Vidio, da ti kažem, dugme će da radi to perfektno, znaš, zato što nema pokajanja, aj počeo od samog sebe. Znaš, materili smo previše. Šta vi mislite, Savo? Hoće li raditi to crveno dugme kada neko odluči? E, još jednu stvar, neće da se raspadne skroz civilizacija. Neko će da preživi, najverovatnije dve trećine stanovništva će preživeti ovo ludilo, da. Tako da, preživeće neko, ali onda idemo u sledeći ciklus. Jer na 31,4 godine plus od velikog internacionalnog rata, onda dolazi u dubiozu sledeće generacije, jer najverovatnije će tada doći i onaj antihrist, ono da, i čipovanje, u šestoj industrijskoj revoluciji koja počinje 2040. godine. Savo, hoće li raditi to crveno dugme kada ga neko pritisne? Sad nešto da kažem, antihrist je već tu, ne bih ja rekao da se on pojavi tek. On već radi na ovaj ili onaj način. Da li je to predigra, pred finale i tako dalje, ali u svakom slučaju sve ovo što se događa naglo poslednjih godina. Na kraju krajeva, ako govorimo o tome, ajde, pomenje on svete oce, sigurno, nisu oni jedini, puno je bilo vidovnjaka, uzmimo Estradamusa koji je govorio o ovim godinama upravo koje sad događaju, da će to biti jedna katastrofa za čovečanstvo i tako dalje, iako je on to je mnogo više vekova rekao. Dakle, da li će neko da pritisne to crveno dugme? Ja mislim da ipak neće, jer mislim da će neki razum na kraju sopstvene energije koja se zove Bog, neće dozvoliti, jer on je tvorac ovoga sveta i ove civilizacije. Znači, sigurno da može desiti da dođe po meni više tih lokalnih sukoba, a ne svetski sukob, jer dva svetska rata su ipak vođena kroz neka klasično oružanje. Danas bi to bilo sasvim drugačije. Danas se uvodi mnogo toga. Vidite, mi govorimo stalno o avionima. Koji avioni danas koriste dronove? Dron može da ponese šta hoće, nema nikakav rizik. On će da ga odvede gde hoće, da ponese mnogo više možda bojeve municije, bombi, rakete ili ne znam čega još, nego što će to poneti jedan avion, a nema rizik za pilota. Znači, da li će koristiti F-16, što ja mislim se da je to počeo da se vrši rat dronovima, i u dronovima se danas sve radi. Mi danas gledamo špartanje po nebu, gde govorimo o geoinženjeringu i onda govorimo o avione, više i nema aviona. Ja mislim da danas koriste dronove. Znači, on ga pusti. Mi smo zemlja u kojoj više nemamo mogućnosti da kažemo bilo šta, jer ako su u našem generalštabu govori engleskim jezikom, ako sede američki generali i kažu šta će se radi i kako, pa se onda prave neke ekscesne situacije da svoj narod zamajava, kao što se ono dogodilo na Kosovu dole, u manastiru, ono i tako dalje. Znači, mislim da će se više ići na neke lokalne načine, jer ne samo da zaboravimo, ipak je Bog taj koji neće dozvoliti da neko stisne tu ruku, stisne to dugme totalnog uništenja čovečanstva. Znamo mi da nije jedini potop postojan, da je planeta Zemlja doživljavala više potopa, više katastrofa, takve vrste. Ali sigurno da su civilizacije obnavljala, da je Bog uvek nalazio rešenje, da se pojavi neki Noe koji će tu civilizaciju da ponovo obnovi. Ali to je, izvinite, to je Ivica rekao, kaže, dve trećine će opstati. E sad, šta nam to znači? Pa ne bi se složio da ćemo... Ali onda će biti zatrovana zemlja. Jer svetski rat
mislim da ne sme. Svi su do sada vodili neke lokalne ratove. Sigurno može da bude neki jači rat nekih jačih razmera. Može doći do sukoba NATO-a i Rusije, bez, da ne kažu Amerikanci, da se ko drže NATO i tako dalje. Ali ja mislim da su oni svesni toga i Biden, koji je neki predstavnik Amerike i tako dalje. Vidite, oni su svesni toga i NATO vidi, Stoltenberg, pa vide jednostavno da Rusi napreduju, da ne može Ukrajinci ništa da urade, da ljudi ginu, daju ogromna finansijska sredstva, a rezultata nema, onako kako su oni želeli. Pa su onda sad izmislili ovo u Gazi, pa će to biti to, pa će prebaciti na Siriju, pa će prebaciti na neko drugi. Znači, jednostavno pokušavaju, to je dobro rečeno, da oni pokušavaju Ruse da uvedu tamo na Bliski istok. A Rusi imaju interesa, znači to su malo stvari koje moramo da shvatimo nešto. Tu su i neke duhovne vrednosti. Nije Sirija samo Damask i kažem, arapski svet i tako dalje. Ima tu nečega, da ne govorimo o nekim drugim stvarima koje postoje duhovnog tipa. Znači, ovo je sad rat dobra i zla. Znači, rat nekih duhovnih vrednosti koje nisu samo materijalne. Znači, stvar je mnogo kompleksna. On je lepo rekao to i ja slažem se apsolutno u tome da su to vrlo kompleksne stvari, ali kažem, ne bih da mislim, bez obzira šta je, mnogi sveti ljudi u svojim proročanstvima, kao što sam pomenuo sad i Nostradamusa i mnoge druge, oni su videli neki, ali su možda gledali u nekim vremenima kad nisu mogli da sagledaju ovakve stvari. Sigurno su govorili o tome da se pojaviti vatra, da se pojaviti sunce, neko plameno i da će biti ovo i on. Ali mislim da su oni to gledali u svojim mogućnostima, vremenu u kome su živeli, da je možda bilo to malo skučano i da mislim da mi možda kao ljudi koji živimo u ovom vremenu možda sve to prihvatamo i suviše drastično. Jer neće Bog dozvoliti da se stisne to crveno dugo. Ja mislim, to je ta sila koja neće dozvoliti te suptilne, bele energije, neće dozvoliti da te crna energija uništi ovo čovečanstvo. To je sad moje mišljenje. A dobro, to što ste rekli da ovde, dakle, sa nama žive i oni koji nisu odavde, koji su svoje svetove uništili. Tako je. Zašto je njima bilo dozvoljeno da unište svoje svetove? Zato što su pala bića ili... Ili pa, su... jednostavno, to je sad... Po čemu smo mi bolji? Jednostavno, zato što je planeta Zemlja stvorena kao planeta spasa, gde su mnoge koji su uništili svoje planete dolazili ili u stanju hibernacije, već kako svojim brodovima, dolaze na planetu Zemlju. Pa mi, ako pogledamo sada rase, pogledamo crvena rasa, bela rasa, žuta rasa, crna rasa, pa izvinite, ne možemo gledamo kako je to pričao svoje vremeno Darwin. Mnogo je smešno, čak i nauka oborila sve to. Znači, nisu bili sve takvi majmuni, takve boje, pa to vodimo to po reku. Ali u svakom slučaju su oni došli, oni su znali i da se transformišu. Pa ste, za razliku od ovih bića koje mi danas vidimo, svi su humanoidi. Ali ne znamo da li je neko transformisan među njima, došao u nekom sasvim drugom obliku, ali je imao mogućnost transformacije da liči na čoveka. Mi nikada ne znamo ko je pored nas. Da li je to čovjek humanoid ili vodi neko drugo poreklo? I da li je došao tu da me prevari i da me ubedi da je on human, da je on čovjek koliko biće i da će se boriti za opstanak ove civilizacije? Ili je došao... A kako ih prepoznamo? Pa to je jako... Po namerama ili po... ili, ne znam, slučajno pokaže svoj lik ili kako? Pa vidimo po postupcima. Po meni ne možemo... Pazite, neko kaže rodi se, ima onih raznih tumačenja, neko se rodi pa kaže kakav je takav, to je ta genetika, to je taj DNK, da, RNK. Karakter mu je takav. Da. Jeste. Međutim, ovo je opet, ako gledamo kroz neke druge prikaze, neke druge filozofije, svaki čovek je dobar, samo treba dozvoliti da to iskaže. I to je sad opet pitanje kako ćemo koga da prihvatimo ili ne prihvatimo, ali to je taj osjećaj. Da li ćemo ostati da neko zao ili nije zao. Znate, ne može neko da bude uvek zao i da kažem, pa on pripada toj naciji, zato je zao. Evo, taj sistem mržnje koji postoji na ovim balkanskim prostorima, upravo neko upravo udenuo takve neke stvari i da govorim, zašto? Pa zašto bi se mi Hrvati mrzeli, da se razumemo?
Da li je to, pa pripadamo istoj grupi naroda. Govorimo istim jezikom. Ne vidim razlog zašto bi mentalitet bio drugačiji. Oslovi smo na ovim prostorima. Neko je upravo to. Uvek se nađe neki ekstremi. I bojim se da ti ekstremi upravo jesu oni koji su transformisana bića, koje su ušla ovde i koje pravi to zlo. I to je isto u svetskoj civilizaciji i prisutno u širokim razmerama. Moramo da shvatimo i to. Mi gledamo neke filme naučne fantastike. Pa vidimo zla bića. Pa znaš što je fantastika? To je to. Pa nije Jules Verne bio blesav kad je pričao o nekim stvarima ili da govorimo o bilo kome drugom. Znate, ima sve svoje. Nije to samo. Pa Nikola Tesla. Kako je Nikola Tesla mogao da stvara sve to? To je sad jedan širok, ili da govorimo o bilo kom drugom naučniku, ali Nikola Tesla posebno, pošto je naša gore list, ja ovako dozvoljam sebi da kažem, čovek koji je znao da opšti sa tim civilizacijama drugim, koji je imao komunikaciju sa univerzumom, sa Bogom, i mogao je da stvara to što je stvarao. A ipak je predodređen bio da stvara to što stvara. I to moramo da poštujemo. Nije on bio neki ekstremni slučaj i da je pao s Marsa, kako neko kaže, van zemaljac, ne bih se složio s time. Mislim da je on ipak određen od Boga, imao je neku predispoziciju da bude to što jeste, a onda je znao da upravo napravi komunikaciju i to iskoristi. Međutim, to je zloupotrebljeno u mnogo slučaja. Kao što je nauka danas u mnogim stvarima zloupotrebljena. I sad, znate, to je sad veliki znak pitanja koliko verovati nauci, da li je nauka to što jeste ili je nauka samo podvala, da se obmane svet i da se uvede. Naravno, ima tu jako korektnih naučnika koji se bore protiv tog zla, protiv zloupotrebe nauke. E sad, ono pitanje koje ste mi postavili, kako da prepoznamo neke ljude. Pa to isto je u nauci. Kako će ljudi da prepoznaju? Pa mi smo imali 3 godine pandemiju, ljudi su lutali. Da li da prime vakcinu ili da ne prime vakcinu? Da li da veruju u medijima koji pričaju da je to dobro ili onim medijima koji su pričali da to ne valja? I to se danas mnogo kontroverzi javlja u ovom svetu. Tako da je jako teško odgovoriti na ovo pitanje kako da prepoznamo nekog, da li je naš ili nije njihov, ili njihov, mislim, relativna stvar. Ivice, ipak, evo, govori se stalno tim nekim došljacima na ovaj svet, ljudima koji nemaju takve klasične osobine, jeli, kao većina, oni koji smatraju sebe odabranima. I opet, ti si govorio da su oni organizovani, da su to tajna društva, da su to iluminati, masoni i tako dalje. The Club. Da, ti ih zoveš The Club. Pominjao si čak i imena. Klub, zato što mu je tako rekao da se oni zovu pokojni Edmond Safra, koga je završio Putin, odnosno ruska spoljna tajna služba 2000. godine u Monaku i Monte Carlo. A zašto ga je Putin? Zašto? Zato što je ovaj klub želeo da preotme Rusiju, ali šta je bio problem? Pa ciklus nisu videli satanisti, ok. Zato i znamo unapred šta će se desiti. Ja sam prvi iz Srbije saznao zašto je došao Putin, šta se desilo. Da, i jedan od prvih u Srbiji možda je bio još neki. Edmond Safra, zašto je nastradao? On je bio vođa ljudi iz kluba, koji su želeli da preuzmu Rusiju krajem 90-ih godina. Šta se dešavalo? Između 100-150 milijardi dolara je ušlo u Rusiju da se pokupuje sve što je bitno u Rusiji, nafta, gas, prirodna bogatstva i ruske obveznice. Najveća tranša kapitala je prolazila kroz Republic National Bank i Bank of New York, koje su bile podružnice pokojnog Edmonda Safre, od nekih 7 milijardi dolara, od tih stotinjak milijardi. I po tome se vidi da je bio ključni igrač u klubu i vođa te operacije. Propale, naravno, hvala Bogu. I šta se dešavalo? Oni su u stvari hteli da pljačkaju, što je jako zanimljivo, i Ameriku i Rusiju, zato što je taj novac došao from thin air, ono nišćega, bukvalno iz federalnih rezerva. Federalne rezerve su našto poznati, 7 milijardi dolara. Poznati su i ruski avioni u Moskvi puni dolara, čak su bile i slike i svašta nešto, da to su činjenice, ono ja ne govorim tako
bez veze. Zato i znam šta će se desiti, zato što baratam činjenicom, baratam brojkom. Znači, baratam, znam tačno vreme dešavanja kad će šta da se desi od tih najgorih problema. Znači, mora da dođemo do pika, do tih ekstremnih nivoa. E sad, ali da se vratim, da ne vršim digresiju ovo za... Znači, federalne rezerve su naštampale tih 7 milijardi dolara, pare su išle u MMF, iz MMF-a su pare išle da bi se oprale, naravno, da bi se izgubio trag, da se pare ne bi vratile ni federalnim rezervama, razumeš? Išle su u Republic National, pa Bank of New York, pa onda u firmu od Bedžeta Pacolija, predsednik Kosova 2009-2011, zato imaju to što imaju, zato što on je mali šrafić u tom klubu. Dobro, on je radio velike poslove sa Rusijom, jest. On je radio obnovu Kremlja i ostalo. Kremlja, on je kao za te pare trebao da vrši obnovu Kremlja, ne trebate 7 milijardi dolara da obnoviš Kremlja, mi se razumeš. E onda, gde pare dalje idu? U firmu koja se zove Hermitage Capital. Jako onako colorful name, ono što kažu za ramba, znaš ovoga. Veoma zanimljivo, simbolično ime, a zna se koje su to nauke, te hermetičke, ono, kabala, gledanje u zvezde, tarara, u pasulj, tamo, vamo, ovo, ono, nema veze, da. One nauke koje se protive Isusu Hristu, jednostavno rečeno. I naravno da sve rade tako, hermetički. I onda pare tek dolaze kod Jelcina. Međutim, kad su pare malo došli kod Jelcina, tu ljudska priroda isto uzima makar pion, malo počeo da uzima dela love, pa onda ovi hoće da ga skinu da dovede Berezovskog, ovog jevrejna rusko, koji je ubijen 2015. godine, ili 13. 15. 13. mislim da je ubijen u Londonu. Njega nije ubio Putin, njega su ubili klavovci. Da. Kao što su ubili Maxwell, on je isto bio član njihova, zna se komu je bila ćerka ova. Glavna konkubina ovog idiota, pedofila, što je ubijen u sobi broj 10, 20. sektora njujorškog zatvora. Kako se zove? Epstein. Epstein, da. Znači, koliko je svet mali ispovezan. E sad, hoće da dovedu Berezovskog na vlast, zašto ih potkrade. E onda se tek Jelcin obraća Putinu i Putin kaže, ja ću sve da rešim, ti ideš u penziju, da ne bi bilo potresa u jednoj velikoj državi kao što je Rusija, kaže ja ću sve da sredim. Kako Putin to rešio? Pa objavio je bankrot Ruske republike i ostali su bez love. Naša. I šta se dešava kad se objavi bankrot, recimo, neke zemlje? Zamislite da imaš 100 milijardi dolara u obveznicama Francuske republike. I Francuska republika objavi bankrot. Tog trenutka imaš ovoliko. Ne možeš da odeš u Louvre pa da skineš Monalizu po osnovu svog duga, zato što država ima tanks and guns, što se kaže, oružje. Neće tako da ti dozvoli da imazdaš to sve, tako? E, to je i Putin uradio. Pa kad su ostali bez love, onda je došlo i do long term capital management crisis. Ja sam postavio čak i pitanje Pajoviću jednom da li zna za tu krizu. A on je profesor doktor ekonomskih nauka pa mi je rekao da ne zna. Kako? A? Zato što mora se izađe iz kutije da bi ljudi videli ovo o čemu pričamo i da vide kakvo zlo nas čeka, to je problem, znači mora da se izađe iz kutije black cube, iz te crne kutije. Mogu sam još nešto da kažem za Berezovsku, zašto je ona stradao? Pa on je isto izgubio mnogo para, kao recimo i Soros je pukao 2 milijardi dolara u toj operaciji, recimo, kada je došlo do long term capital management crisis i napravili su problem u jugoistočnoj Aziji, Sudan, gde morali povlače kapital kojim je propao u Rusiji. E sad, on izgubio je brdo para i Berezovski je imao para u Rusiji, naravno ostao bez love, i počeo je da govori ono kao, pa ja ću možda i da kažem čitavu ovu operaciju raj obično. E onda su ovi odlučili, sad ćemo mi tebe da skinemo, kao što je Putin skinuo Edmonda Safra. Tako da, a Edmond Safra je morao da nastrada zbog one stare biblijske priče, udri pastira u glavu, i šta? Ovce će da se razbeže. Razbežali su se, ali na 20 godina. Evo ih ponovo, klabovci, evo ga ponovo klub, iste potpomognut demonima iz te crne kocke, portali su otvoreni, demoni su ušli u njih, savetuju ih, kao što vidimo, katastrofalno, po čitav svet,
Aj, zašto neće da se promene? Pa njihov idol je onaj 13. apostol koji se samoubio, jer tako? Tako da oni imaju takvu agendu. Ako mi možemo da ubijamo ljudi, mi možemo i sebe da ubijemo. Tako da uopšte nije problem da pritiskaju to crveno dugme, jer su oni bolesnici, teški i pačenici, imaju potporu iz te negativne dimenzije, govorim se šta da rade, ne vide ciklus često, pa nekad slome zube, ali oni idu i dalje, guraju i guraju i guraju. Tako da, problem je što će mnogi od njih tako da završe, kao i taj njihov idol, 13. apostol, Juda. Samo, vi ste ipak neko ko nije, ajde kažemo, nije sklon tome da kaže da nema svih tih stvari, horoskop i ostalo, bioenergija, evo, mogu da pokažem ovo gledalcima. Evo, visok, da. Da. Čemu to služi? Pa čemu služi? Jednostavno, kao radiestezista, znači koristim visak, mogu da koristim rakije, mogu da koristim L-antene, mogu da koristim bilo koje drugo sredstvo, a telo je upravo antena koja prima informaciju. Znači, pomaže da primim vibraciju iz prostora, ili osilaciju, ili zračenje, ili talase, kako god hoćete, to je sve jedan sinonim za jedno isto. Znači, i mi radiestezisti upravo u prostoru i vremenu možemo da pratimo vibraciju i da na bazi toga dajemo određene odgovore. Znači, visak je taj koji može samo da pokaže dve stvari, odnosno tri. Znači, znak za da, za ne i kako tako ili nema odgovora. Znači, to je mogućnost naša da možemo da komuniciramo sa kompjuterom univerzuma, da ne kažem Bogom, jer postoji neka hijerarhija duhovna preko koje mi, znači anđeo čuvar, preko njega možemo da dobijemo tu informaciju i da kao operateri na kompjuteru dođemo do nekog podatka. Znači, možemo da pratimo i ove ovakve geopolitičke stvari koje ja, nažalost, ne volim, jer nisam geopolitičar, ali ja to silom prilika sam sad ovde. Više volim da pričamo o nekim drugim stvarima, kako da pomognemo jedan drugom u ovoj situaciji. Da, hoću i to da vas pitam, ali možete da kažete kako vi sad preko toga možete da neku situaciju analizirate? Pa jednostavno postavljajući pitanje. Dobro. Znači, univerzum ili Bog mi pomaže da vrlo brzo postavljam pitanje i da vrlo brzo dobijam odgovore. Zato što se informacija u ovom prostoru, kao i kad se radi o bioenergiju, znači ono se prostire sasvim drugim načinom prostiranja, znači mnogo bržim nego što je brzina zvuka. To je preko, ovde kažem brzina zvuka 300.000 km u sekundi. Ovo je mnogo brži način, jer ja mogu da pomislim i već da dobijem odgovor. Znači, univerzum zna šta hoću da pitam. I već moje misli prati i daje mi već odgovor. Tako da su mnogi ljudi pitali kako po ovoj 36,5 grama, kako tebi tako brzo se pokrene visak i daje ti odgovor da ili ne. Znači, to je upravo naša veština. Dugogodišnje iskustvo, poznavanje materije, mi moramo da poznajemo materiju da bi mogli da pričamo o njoj, da bi znali da postavimo pitanje. Znači, postavljanjem pitanja mi dobijemo odgovor da ili ne. A to ide brzo, kao brže nego film. Jer mi se upravo, ono što sam pomenuo, znači, to nije hercijanska teorija, to je teorija skalarne puta, skalarne energije koje je Tesla propagirao, koju globalisti nisu htjeli da prihvate, jer im mnogo više odgovara hercijanska energija. Jer skalarna energija mnogo jednostavnije ide, nema gubitaka energije, brzo se prostire, to tamo istovremeno i ovde i obrnuto. Možemo da idemo kroz prostor i vreme. Ja sam mogao da odem na Rtanj i da pričam o Rtanju i da kažem da je to piramida stara preko 580.000 godina. Što je možda izgledalo frapantno, sam poslao od kolega koji su bili, neko je bio vidovnjak, neko je se bavio astrologijom, neko je bavio nekom drugom metodom, svi su tu bili negde bliski u podacima. Jer su možda razlike, hiljade godina su mnogo veliki period, ali u svakom slučaju su bili, pa neko je rekao 575, neko je rekao 585, jer tu smo negde bili. Tako da upravo
ono i da ne bi ulazio u tu drugu temu. Znači, mogli smo sve, pa sam mogao da istražujem i neke druge stvari. Jel postoji ovakav angažman za neke od ovih ljudi koje Ivica pominje? Da, na primjer, oni imaju neke tako savjetnike koji znaju ovo što vi radite? Da, sigurno da imaju. Imaju ljude, naravno. Pa ne bi bili, pazite, ako govorimo o ezoteriji. Ezoterija je jedan poseban vid. Znači, oni idu, školuju se. Pa idu na inicijacije, pa idu u Indiju tamo, pa idu u Siriju. Nije se slučajno pomenuo Siriju i Damask, što se zaratilo tamo. Zato što su Kopti vrlo jaki u tome. Jevreji su vrlo jaki, ali su oni počeli da gube te duhovne vrednosti i pretvorilo se u materijalno. Tako da njihova kabala, koja je nekad bila izuzetno jaka, ona gubi vrednosti. Odemo u Tibet, idemo među Tibetance. Su nevjerovatni u tome koliko oni iz tih svetih knjiga duhovne stvari propagiraju. I ono što je on pomenuo u onoj priči kad smo razgovarali, kad ste pomenuli da je onaj Indus bio iznenađen. Isus, šta je uradio to? Da je on samo mentalnom energijom uz Božju počeo razbio stenu. Znači, vidite šta, upravo to ono što ja stalno pričam. NATO, Amerika, oni ne znaju da su se zakačili sa Rusima koji su najjači u tome. On će jednostavno, i znamo svi za sistem telekomunikacije, ali svi pominjamo i sistem da čovekov mozak može jednostavno koristeći te subtilne energije, kad se udruži s drugim ljudima, može da telepatski uradi mnogo. Pa može upravo to crveno dugme koje smo pominjali, koje će u Americi oni da pritisne pošle rakete. Ovi će iz Rusije da deluje tim ljudima na onog tamo operatera koji treba stisnuti od crvenog dugme, ali će da usmeri rakete na Washington ili na New York umesto na Moskvu. Znači, to su opet neke velike suptilne stvari. Nije više samo rat. Poslati dron, poslati rakete, poslati vojnike da ginu. Rešavaju. Pazite, to je poznato u istoriji. Mnoge stvari su pričali da su ljudi koristili te mentalne energije, da su jednostavno pretvarali svoju malu vojsku u neke divove, gde su imali viziju da divovi ih napadaju. Pa mnogo jača vojska napuštala bojište u paničnu bekstvu. Znači, vidite, mnogo toga ima što mi ne znamo. Aj, ne bi da govorimo ezoterija, ali ezoterija danas mnogo toga može da uradi. Mi ovo što radimo viskom, ja se trudim da ne budem, da gledam da ne radim zlo, nego da radim dobro. Čekajte, vi možete i da uradite nešto ili vi samo dobijate odgovore na pitanje? Ja mogu da uradim, pošto se bavim i tim energetskim stvarima. Znači, ja visko mogu da dobijem podatak. Ali, ovaj visak, vidite, ima zeleni konac. To je frekvencija zdravlja, znači boja prirode, boja nečeg harmoničnog. Ja koristim njega da, recimo, nekada, pošto koristim i te terapije, bioterapije, da vidi koja doza energije je potrebna da neko dobije, da bi mu se pomoglo da harmonizuje neki problem. Znači, pričali smo o hrani, i naravno nije nevažno ko. Svi su mi individue za sebe. Neko može da pojede, ja sam nekad mogao da pojedem 5 jaja ujutru na oko, a to lekari kažu, to je nenormalno, to je za nedelju dana. Znači, individualna stvar, da li neko može više ili manje nečega da pojede, ali treba da zna šta mu treba. Jer svi smo tako, nas je Bog i programirao, da kao homonoidi imamo određene potrebe. Dobro, a kako ovi ljudi koji, evo, pomenuli smo Kissingera, znači imamo onda Davida Rockefellera, imamo Soroša, imamo ko zna koga još. Da, imamo koliko. To su sve ljudi koji dođu do nekog neverovatnog broja godina, do 100. godine dođu. Kako, da li oni zapravo žele da što kasnije da umru zato što znaju šta ih čeka ili jednostavno toliko vole život? Pa ne mogu, oni lepo su pešuje, postoje neka determinanta, zna se šta je. Pa idu i na presađivanje srca i ako govorimo o tome neka determinanta, što kaže Bog, je rekao da treba da živimo, da budemo isprogramirani, živimo 120 godina. E sad, od načina života zavisi kako. Pomenuo si Kissinger, bilo koga drugog, sve. Oni imaju i savjetnike koji im govore šta treba da rade. Ili možda i sami imaju neke sposobnosti, intuicije ili prekognitivne, odnosno vidovnjačke sposobnosti, i to znaju šta je dobro, šta nije dobro za njih. Međutim, ja tu uvek kažem,
Bog kad je dao, svakom je znao neki od tih predispozicija ili talenta, ali nije dao da budemo toliko jaki da može, ja mogu da pomognem njemu i on meni, ali ne ja da pomognem sebi. Jer ako bi ja mogao da pomognem sebi, onda bi ja uradio, Bog bi napravio veliku grešku. A napravio već grešku time što je stvorio Sotonu, verujući će Sotona sa njim da stvara svet, da stvara da dobar svet. Nije znao da će ovaj da se odmetne, da ima moć i da će da pravi svoj svet koji je kontra onome što Bog je. Jel to ovaj svet, Ivice, jel to ovaj svet u kome mi živimo? Pa delimično jest, znaš, mada ne kaže se za džabe, ono, znaš, ovaj, sve u ljubavi, tako da i zrno Božije ljubavi, ovo sve drži na nekom skupu, znaš, da se ne raspadne sve. Tako da bez ljubavi nema ništa, to je ona poslanica, valjde, Korinćanima 13. O ljubavi, da je apostola Pavla, mislim. To je super objašnjeno sve, i ovaj materijalni svet, kako kaže, ne znam, svu mudrost ovog sveta, da imaš ljubav, nemaš ništa si, ne znam, svo znanje ovog sveta, da imaš ljubav, nemaš ništa si, ne znam, svu veru ovog sveta, da imaš ljubav, nemaš ništa si, tako da, ovaj, da nema to, te zrne ljubavi, mi bismo se odavno ovaj, pobijali, raspali, poklali, itd. Da se pita, ne častim. E sad, što se tiče ovih, sad trenutno negativaca koji su uglavnom ono ujedinjeni tamo na zapadu, znaš, ovaj, njihovi sufleri, pomagači, ovaj, bave se tim hermetičkim naukama, oni se ne bave proučavanjem Isusa Hrista, zato što je njihov protivnik, nego se bave ovaj, tim hermetičkim naukama. Tako da to je jedan ogroman problem, a ono, nešto su pričali, ovaj, gospodin ja, o ocu pa Isusu, kada su došla dvojica hinduista ovaj, kod njega na Svetu Goru, pa su ga tako psihički maltretirali, pa ih je on odveo na taj kamen, rekao, a on je bio neki 11. 12. 13. nivo teh magijskih nivoa, kako ih zovu. I ovaj, problem je u tome što mu je rekao otac pa Isus, evo, kamen, izvoli, probaj da ga pomeriš, on mučio se, nije uspao ništa da uradi, naravno došao otac pa Isus, tri puta ovako radio, napravio krst prema tom kamenu i on je eksplodirao kao da je bilo, ne znam, kažem, kilu TNT-a u njemu. Taj ovaj, nesrećnik se na kraju, mislim, i ubio, a ovaj drugi je postao monah i bio je svedok toga šta se desilo. Tako da, to je ta kreativna destrukcija u suštini koja ide gore, dole, gore, dole, ona mora da dotakne i vrh i dno. Znači, ne može ciklus mora da odredi svoje. Mi možemo jedino da ga ublažimo. Šteta što se to možda retko dešava, recimo u priči o sedam debelih i sedam mršavih krava, ovaj, kada je u snu ovog egipatskog faraona, to često govorim, i tu se prvi ciklus i ovaj, pominje, bukvalno u pisanom obliku. I šta se desilo? Faraon je sanjao samo sedam debelih i sedam mršavih krava, niko od njegovih, iz njegovog okruženja, a bio okružen kime? Pa ljudima koji su se bavili hermetičkim naukama i nisu mogli da mu odgonetnu taj san i onda su mu rekli, znaš šta, pite ovog Josifa Jevrejina, on veruje u nekog jednog boga, možda će on moći da ti pomogne. Pitao ga i dobio odgovor, vidiš ovih sedam debelih krava, to je sedam dobrih godina, kišni biće, klope, krkanja, ali vidiš ovih sedam mršavih krava koji dolaze posle tih sedam debelih krava, to je sedam loših godina, suša, neće biti hrane, i rekao mu je, pripremaj se tih sedam dobrih godina za sedam loših godina, da ti raje ne bi umiralo od gladi i da tebe neko ne bi skinuo s vlasti i sva sreće, tada, ali ne i sada, sada nema tog Josipa koji će da kaže ovim manijacima, da dođu u sebi, ne postoji takav čovek trenutno, kao što je ovde ne postoji u Srbiji gazda. Gazda će doći, Nemanjić on. Doveći ga ruski car i jedna žena koja meni je poklonila jedan krst ovaj. Upoznala je našeg monaha koji je upoznao ruskog monaha koji čuva ruskog cara. Doći će. E to su, ti ljudi će biti postavljeni od Boga, ali kad? Tek posle krvi i krvi i krvi kada se more u Konstantinopolju kad bude crveno od ljudske krvi, o tome se radi. Nema ništa bez katarze.
ljudska priroda je takva, ja bi sve dao na svetu da se desi tako ko što vi pričate. A najgore kad znate. Mislim, šteta, tražio sam to od Boga i dobio sam. Kad mi je dao, nije mi bilo dobro uopšte. Ono. Ni dan danas. Ni dan danas. I plako sam, i plačim, plakaću, što se kaže. Posle ovog saznanja. Tako da, i najplačem ko Čeda zbog milion evra što je izgubio. Znaš ona Čeda kad se pravi, ti profesionalni političari plaču ispred ovaj, kamere i šta je, znam, zato što je izgubio političke poene, znaš, ono, opada mu, ovaj, kako se zove, rating, da, kao što je rekao onaj Dr. Agoljub, ono, ima opadanje, da, ovaj, nego je problem što znam šta će da se desi, ono, i što najgore što sam u pravu i sve bi dao. A si preto sanjao, jesi ti sanjao te događaje ili si budan dobio te poruke? Znaš šta, dva događaja su ovaj, prodrmale meni kavez, ona izbacila me iz kutije, ono, još dok sam bio mlađi mnogo. Nisam to tada shvatao tako kao što sad shvatam, naravno. Ali, inače nešto o skalarnim talasima koji su fiksni, determinisani. E to su ti skalarni talasi, ciklični, koji su determinisani i zato znamo da će biti vrh ciklusa internacionalnog rata. Tako je 2027. godine i oni nemaju brzinu. Oni su beskonačni. Što je nama nemoguće u ovoj 3D dimenziji da shvatimo, ali shvatit ćemo vremenom. O čemu se ovde radi? Kako se kaže u Bibliji, vi sada gledate kao deca kroz prizmu. A kada budete došli tamo gde treba, onda, onda ćete videti tačno oči oči o čemu se ovde radi. Zato znamo te fiksne datume. O tome se radi. Skalarni talasi, tako je. To su ti fiksni, imate te skalarne, imate te hercijanski. Hercijanski su mini talasi, mini ciklusi. A skalarni su oni oko koji se sve vrti. Skalarni talasi, recimo, to što je provalio Martin Armstrong, koji je fiksan i on traja 8,6 godina ili 3140 dana, pi broj puta 1000, 8,6 godina i on je nepromenjiv. U te cikluse umeću se i ciklusi Božiji od 7 godina koji nama, evo, nisu jasni. I koji ne možemo matematički da provalimo iz ove dimenzije, a oni imaju čak nekad i veću moć od tih 8,6 godina. Posebno su dolazi do te visoke interferencije kada se spoje ti talasi. A najverovatnije je da je pokrenuti 7 puta 7 godišnji ciklus, to je 49 godina, 2014. godine kada je Martin Armstrong provalio početak ciklusa rata, koji ima isto fiksni determinisani vremenski period od 25,042 godine. I šta se desilo u 2014. godine? Počela Ukrajina, ono, 13. na 14. Sad mi u glavi jedna slika gde Martin Armstrong na svom World Economic, neću kažem forum, conference, jedna... Da, kod njega je conference, a jesta, forum je Danas. Je, da. I, te godine je izgleda startovan ovaj Božji ciklus od 7,7 puta 7 godina. Prvi smo već prošli, COVID. Ajde za kraj, Savo, dajte nam neke lepe, ajde kažemo, lepe prognoze, ako ih ima. Pa evo, šta hoću da kažem lepo za kraj? Pošto sam, Aleksandar me pomenuo da sam ja sve vremena, kad smo se videli pre skoro godinu dana ovde u ovom studiju, pomenuo sam onaj sirup, kako da ljudi rak što iskašljavaju. Ja ću sada da pomenem nešto drugo, što je mnogo jednostavnije za zapamti. Ako se desi da imamo slabost, da počne naglo da nam skače temperatura, da ne možemo da zaustavimo, nemamo vremena da zovemo hitnu pomoć, jer danas hitna pomoć obično dođe kad je sve ono mortal, dolazi sama, kad je skoro gotovo. Dolaze dva vozila, da, dođe, belo i crno. Da. Zato ja kažem, ja sam to primenio prvi put, kada nije ni postao COVID, pre nekih 20 godina, mada sam to davno prošao u politici na recept, i primenio sam ga i mnogim drugima sam rekao, evo reću sad javno, ako se desi da imate jako stanje, da ste slabi, da nemate energije, znači šta treba uraditi? Uzeti dva kivija, oljuštiti ih, izgnječiti viljuškom, ubaciti jedan do dva Bayerova aspirina. Zašto Bayerova? Zato što je Bayer prirodna farmacija rađena od kore vrbe, znači Bayerova aspirin, ubaciti kašiku masti i kašiku meda. Znači četiri komponente.
dva kivija, jedan do dva bajerova aspirina, kašika meda i kašika masti. To možete da dajete i deci, naravno što ćete smanjiti dozu aspirina, jer jedan i on može da bude malo jak, znači neka četvrtina jednog aspirina. To se sve umeša, dobije se jedna lepa masa prijatnog ukusa, popiti uz jedan topao čaj, to koji izaziva preznojavanje, to može da bude recimo lipa, ali ne savjetujem onim koji imaju povećan krvni pritisak, jer čaj od lipe može da pojača taj pritisak, zato onda savjetujem da popiju čaj od zole. I onda se dobro ušuškati, pripremiti u krevet, naravno pokriti se dobro, pripremiti peškire, pripremiti pižame i tako dalje. Naravno, ako nemate ko da vam pomogne, možete to sami da uradite. Vi ćete vrlo brzo, pošli tako da se preznojavate, da će znoj da vam izlazi na uši, treba se obrisati i presvući. Ako to uradite u pravom trenutku, znači istog dana kada ostate to, vi ćete u roku, kao što sam i ja, u roku 20 minuta, da ostate da ste se vratili u jedno normalno stanje, mada ste do tada bili u nekom alfa stanju, kao da je bilo neko stanje poluhipnoze, gde ste sve nešto kroz maglu doživljavali i tako dalje. Znači, zašto? Zato što virus, njega ubije visoka temperatura. Vi ćete tamo, ne samo da uništite bakteriju, uništite i virus, jer stvarate visoko preznojavanje, visoku temperaturu u telu koje ubijate viruse, a kroz znoj ćete izbaciti sve te toksine i sve ono što je ušlo u organizam. I vi ćete posle 10 minuta do pola sata biti kao preporođen, kao da se ništa nije dogodilo. Ako sačekate da to potare dan, dva, ko što svi imamo običaj, pa bit će bolje sutra, pa prek sutra, uradite sa zakašenjem, onda nećete imati te efekte, ali ćete pomoći sebi da se organizam vrati kako tako u normalno stanje. To bi bio jedan savet za nešto što možemo svi da uradimo, ne treba nam nikakav lekar, ne treba da čekamo hitnu pomoć i tako da možemo sebi da uradimo. I šta još? Pošto se dešava, obično kaže, ovo je COVID, pa se javlja grebanje u grlu. Onda vam nude sve i svašta i tako dalje, farmacija, vi možete da uzmete dve kocke šećera, da uzmete propolis kapi, koje možete kupiti u apoteci, ali tako, oni tamo kažu 20 kapi, mislite 20 kapi, pa tu izgorite grlo. Znači, 10 kapi na kocku šećera natupite, stavite se otapa ustima, onda dok se to otapa na drugu natupa desna, i to uzeti, vi ćete u roku 10-15 osjetiti kako se to grlo čisti. Ali, tada ćete vi pomeriti sve te substance štetne koje su izazvale upravo taj problem sa grlom na pluće. Tada se koristi onaj sirup o kome smo pričali, koji je od belog sleza, koji možda se napravi na vrlo jednostavan način, da kašike, jedna do dve kašike, možda i dve kašike belog sleza, poparite sa 2 deci vode, ostavite 40 minuta da stoji poklopljeno van šporeta. A onda taj proces bude neki 10-15 minuta pre kraja osvojavanje tog čaja, onda ćete napraviti šerbet od šećera, nije bitno da ćete uzeti žuti ili beli šećer, da mnogo ne ulazimo u te stvari, znači šećer najobičniji, 42 kafene kašikice se istopi kao za šerbet, oni koji kuvaju rakiju, kuvano, oni znaju šta je šerbet, ali i oni koji prave čaj, može i čaj je jako dobar. Znači, i kada to bude taj šerbet gotov, sklonite lagano sa šporeta, onaj čaj od ostojalog belog sleza, polako kroz sediljku, vrlo oprezno, jer hoće da eksplodira to malo, znači, sipate i mešate. Kad to otopite, dobit ćete jednu masu koja neće biti sirup, ali će biti retka, ali možete da uzmete 3 puta dnevno po jednu kašiku pre jela. Zašto? Jer ćete pomoći, pošto prvog dana neće biti reakcije, ali sljedećeg dana vi ćete osjećati iz pluća da bude lakše iskašljavanje, izbacit ćete komade šlajima koje nećete moći da verujete. To mogu da savjetujem ljudima pušačima koji imaju probleme pa kašlju, posebno kad iritiraju svi ovi agensi koji lete od ozgore gde nam braća globalisti sipaju na glavu, znači pomoćete svojim plućima da izbacite i očistite pluće od toga. I tu bi, znači, a onda naravno ako to sve, kad budete pri kraju, vidite ako je potrebno, tek onda na kraju treba uzeti neki antibiotik da bi se one bakterije, oni ne deluju na virus, ali vi ćete ovime i, znači, božanske stvarima
beli slez. Pa nije lehovito bilje. Pa to je zdravlje iz Božje apoteke. To mora on je slušao, Marija Treben rekla u svojoj knjizi, takav je da naslov dala. Znači, beli slez, vidite, jeste, ja znam da je teško zapamtiti sve što sam rekao, ali ako nešto... Mogu da premotaju ljudi. Da. Možete da premotate, da pogledate. To će vam pomoći, znači da neku praktičnu stvar koju možemo u kućnim uslovima da pomognemo sebi. Eto, i svojoj porodici. Hvala na savetima, hvala na upozorenjima i hvala vama na pažnji. Gledali ste aktualno produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.